Pozdravljam poštovani skup. Ovaj izveštaj je kratak, jezgrovit i efikasan. Dakle, izveštaj nadzornog odbora za 2018. godinu. Na osnovu ovlašćenja iz člana 16 statuta Beogradskog foruma, nadzorni odbor je izvršio kontrolu zakonitosti i statutarnosti odluka i pregled finansijskog i materijalnog poslovanja, kao i rada foruma za 2018. godinu. Pregledom poslovnih knjiga i dokumentacije za 2018. godinu, nadzorni odbor je utvrdio sledeće. Prvo, prihodi foruma ostvarivani su po osnovu članarina, priloga prijatelja foruma, donacija iz Srpskog rasejanja, prodaje knjiga u zemlji i inostranstvu i ostalih priloga članova. 2. Rashodi foruma ostvareni su najvećim delom zakupom poslovnih prostorija, zatim za održavanje skupova, na štampanje knjiga, kao i plaćanje ostalih režijskih troškova i drugo. 3. Prema izvodu poslovne banke na dan 31. decembra 2018. godine, stanje sredstava na računu foruma iznosilo je 383.031,91 dinara. 4. Manji deo deviznih sredstava korišćen je za tekuće poslovanje, tako da su ista sredstva preneta u narednu godinu. 5. Poslovanje foruma, kao i korišćenje i utrošak finansijskih sredstava, bilo je u skladu sa zakonom i ostalim propisima. Finansijski izveštaj za 2018. godinu predat je APR-u u zakonskom roku, o čemu smo dobili potvrdu o prihvatanju i javnom objavljivanju dana 29. marta 2019. godine. U potpisu članovi nadzornog odbora. Hvala.